Dobar dan, dobrodošli. Zoran Panić. Čekaj, pa danas izvođač lije temeljni posao koji je preti sam toko izivanje u Ligu. Da, da. Gradi će štandeni objekt za 30. Kako je pare? Pare nisu. Pare ovde nisu. Kao predsednik Komisije za koordinaciju procesa trajne integracije izbeglica vlade upravnog odbora, imam tu privilegiju da u poslednji godinu da tim događajima kojima obeležavamo napredak u sprovođenju, što je tako, jer čast i zadovoljstvo je biti deo projekta i očekivanja svih onih koji žive u